nije da smo imali baš jasnu ideju šta tačno će da bude i kako ćemo tačno doći do toga, ali imali smo jasne neke principe. Dakle, mi smo objektivno pogledali tržište. Najčešća greška koju ja viđem, pogotovo kod omladine, je da oni nešto krenu da rade, ali ne pogledaju uopšte da li to što će da naprave, da li to neko hoće, želi, treba mu, da li neko to već napravio, ponudio, šta je to, koliko je to dobro, koliko je realno da se takmičiš sa njima. Dakle, ima taj neki entuzijazam, samoubilački.